Sunce, kako jebe, odavde prema zapadu. I samo jednom vidim kuće ispred sebe, ja na kočiću, jasno. Ej, beba, reci. Ajde, vidi da nije dole na ladici, da nije u ladicama. Bili u ladicama ili gore u ovoj viseći. Sad će mi ceca da mi tručicu da imam da koče. Bukao i ovdje. Imam da koče. Jebem ti kuće. No, ja mogu da imam kuće. Imam ručicu, ne znam. Ti se još brzo što je najveće. Da, ne, ne, možeš ti tu nešto. Za motor makne da ne bi još se ko u tebe zategne.